tu je ostalo isto, v oblino je bila, sam sem to zvezdo preselil tu gor. Tu zvezdo i rdeću zvezdu sam naredio. Onda sam tu napravio zeleno i to je ostalo. I potem smo mi naredili 3000 od vsakih, vse vsaki student je napravil svojo. Je 3 meseca bilo v tej pivnici, na bocah. In so prišli ljudje in so rekli, jaz bi to, jaz bi to, jaz bi to. In na koncu je ta moja dobila. Kaj smo mi tle napraviti? Fakultet je to napraviti, da nam pokaže, kaj je brend. Ti od tega nisi smel narediti novo etiketo. Nego si ti moral narediti, da se pamti brend. A brend je rdeča. Ja etiketu nisam radil. Ali je on uzel to i baš je uzel od toga. I to ovi svi, znaju moje kolege, svi koji su bili tamo, ovi živući, koji nas ima 26. Za mene satisfakcija, zato jer sam ja jedini od svih njih tu zvijezdu pretvorilo u crvenu. Jer je bila zadaća, naša zadaća, profesori su govorili, moraš napraviti tako da izlučiš brend, da ju brendiraš, da ona kasnije postane, kad vidiš to, veliš da je Heineken.